Projekat je deo programa Nemačke vlade i GIZ-a kao Nemačke organizacije. Njihov program je povratak u nove šanse. Deo tog njihovog programa Nemačkog je i ovaj naš projekat. Veoma mi je drago da je Pirot imao sluha za ovaj projekat. Slali smo e-mailove ka jugu Srbije, ka Nišu, ka gradovima oko Niša. Zaista su se dva, odnosno čak tri udruženja Roma, da tako kažem, imala hrabrosti da okrenu telefon, da vide ko je to sa one druge strane i da poveruju da je projekat interesantan, da je praktičan, da je koristan. Znači, udruženje Opre Romalen mi se odazvalo, oni su zaista se prvi odazvali i ponudili saradnju i njihove članice, da animiraju svoje članice, udruženje Ternipe i iz Babušnice udruženje Lužničkih Roma. I veoma mi je drago što su čak tri udruženja tu. Koliko sam videla, veze između žena su se lepo uspostavile, žene su se izmešale po svakom osnovu, i mlađe i starije, one koje su iz Pirota iz jednog dela grada, iz drugog dela grada, sa ovima iz Babušnice, i mislim da je velika vrednost ovog projekta, ne samo praktično znanje koje će dobiti, nego i te veze koje će im ostati, koje su sada izgrađene. Ali šta će one naučiti ovde? Obuka je za masere, je li tako? Da. Čemu ih učite? Šta je ono što oni mogu da savladaju koliko traje ova obuka? Obuka je jedna u sklopu tog projekta, je ova obuka kako da postanem maserka i saradnica u wellness sektoru. One će više o tehnikama masaže koje se uče, može vam reći instruktorka Tatjana Jevđović. One u svakom slučaju se dobijaju zanat. To je terapeutska masaža, anticelulit masaža, dakle neke osnove, ali veoma vredne osnove kako se može pomoći, da tako kažemo, relativno za ovo vreme koje imamo, relativno zdravom čoveku, ali onome koji je ima veliki pritisak poslovni, koji je dosta u stresu, dakle, da izdrži svoj svakodnevni posao, da nosi, da izađe na kraj sa stresom, da se oslobodi teh nekih blokada i stresa, da bi lakše nastavljao svoj svakodnevni posao. I na kraju mi recite koliko dana traje ova obuka i koliko sati dnevno one vežbaju? Obuka traje ukupno 6 dana. Danas je 5. dan. One su već, boga mi, napredne po meni, onako dosta napredne terapeutkinje. Obuka se prethodno održala još u 2 grada, u Novom Sadu i Beogradu. Rekla bih, poredeći te 3 grupe, da je ova grupa ima i najviše entuzijazma, da je pristupila svim srcem. Kod njih je napredak od početka dana do kraja dana, do kraja obuke, neverovatan. Sutradan kada se sakupe, one su, ne znam, kao da su imale već veliku praksu. Dan počinjemo ponavljanjem juče naučenog. Zaista je ono što one pokazuju fascinantno, pokazuju sigurnost, samostalnost. Ja sam sigurna da će biti budućih terapeutkinja koje će pomagati svojim i sugrađanima, svojim porodicama na opštu korist.